ko će tu s kim završiti do kraja. Pitanje za Terzu. Da li ti se i dalje sviđa Maja? Vidjeli smo te sinoć ispred kazina kako se topio dok si bio s njom. Pa... ne znam šta je bilo. S kim si ti bila? A, pušili. Pa bila je Milica. Prošla je sa mnom tu. Ja ostao završim cigaru. I to je to. Dobro, a voliš da se s njom u društvu? Kako? Voliš da se s njom u društvu? Pa ne blejimo. Tad nismo blejali više od onoga što je bilo. To je to. Ne bi volio da bi se s njom. Pa ne, ja... Ne, ti ovako pitanje sad. Rajo, šta mu radiš? Kurvo, droljo, ja imam šta mu isto, radiš? Isto imam lepo mišljenje. Ništa trica, imam isto lepo mišljenje o Maji. Nisam promenio mišljenje o njoj. Jok, i to je to, nema šta. Majo, kaže da nije promenio mišljenje nikad o tebi. Evo, ja sam se malo opustila. Maja misla da više nije tema. Neka Majo, Milane. Kaže da ima i dalje lepo mišljenje isto onako kako imao o tebi na početku. Pa hvala. Znaš kako, mi imamo ono neki normalan prečutni odnos. Prečutni, šta se vas ozelenili tako? Uzda. Onako u prolazu. Ne, Terza je u dubini duše dobar momak. Ali moraš duboko da zađeš. Ja sam mu rekao nekada možda on malo zna da pretera kad uđe u svađe i to vređenje. I razumem ga da u nekim situacijama da mu nije baš ovdje lako, ali u suštini jeste on dobar dečko. Znaš, nije on neki kvarljak, uvijek je tu da ti pomogne. Tako da ništa ne mislim ja loše o njemu. Okej, okay, hvala. Pitanje za Mionu. Miona, dobroveče i tebi. Kaže ovako. Miona, čiji ti to prsten što nosiš? Moj. Evo sad imam drugi, isto moj. Imam ja više tako prstenčića pa menjam. Tiše ljudi, nisi dobila Stanislava? Ne, kupila sam na moru kad sam bila. Gde, u Hrvatskoj? Da. Okej. Jesi ti nešto čuo za taj prsten? Ne. Nisam čuo, ali verovatno mislim povezujem, ali dobro, nema veze. Okej, ali da vidim samo taj. Ne, onaj drugi. Aha, onaj srebrni prsten. Ne, ovo imala sam, ne, imala sam onaj... Ne, ovo je s kamenjem. Je li ovo kamenje? Ja ne vidim. Je li ovo kamenje unutra? Jeste. Jeste, taj. Ne vidiš, imaš 30 godina. Ne vidim ja dobro. I ovo odaljim. Ja. Svapak, ovo mora sve da vidim. Mi liperujemo sve. Ovaj... Ozbiljan sam, ja sam ne zajemao. Ja sam kupila prsten, daj ne bulaj. Ja sam ne zajemao. A s kim si bila tad na moru kad si kupila prsten? Sa bivšim momkom. Sa Stanislavom? Da. Svašta sam nešto kupila i svašta nešto imam. Nešto Tiše. Mi on kupio, nešto sam ja, ovo sam ja kupila. Dobro. I ovaj prethodni. Dobro. Idemo dalje. Ajde, vreme za peć. Brate, Milane, mi možemo da se komentariše nešto, a da ne bude lošana. Da se vratim na prethodno pitanje. Pitanje je došlo od gleda. Milica mi je zamirlo što Terzu nisam napušao. Terza svojim ponašanjem se distancirao od Maja i pokazao da su im u ti stav. Jer tako, mogu pitanje da postavljaju gledalci. Kakav god hoće. Što biste mu pitanje za prsten? Ti meni kažeš što mu ne zamerim, ja bi mu zamerila, ja bi mu prva rekla da sam videla je što radiš, majmune, to i to. Nemojte takve stvari da radite, da pravite veštačke prtke bez sveze, jer djeci će se... Nako je matora! Ja sam... Moj komentar nije bio zlo namera, nego šta sam primetila kod tebe. Trudim se, brate, totalno, znači da se uključim, da vidim ništa loše. Ja bih volila da meni isto tako kod neko iskritikuje da kaže. Kači, pa kao što si se naložio prošli put, pa ti je rečeno, eto da položi se drugo pitanje. Da, i rekla sam posljednjih 10 dana kao što si ne živjela. Ma bez. Ženo, ti si za 10 dana, sad ne ti, nego svi generalno su za 10 dana mojih proteklih zaborili 5 mjeseci sve. Evo, ja, evo, evo. Čekaj, Aleksa, samo da joj objasnim. Sad ću da ti objasnim, Milice. Ne može niko da mi kaže da ljubav u realitiju, 7 godina sam ovdje. Čekaj, Lakiću, da može da ti bude preča bilo koja situacija, bilo koje pitanje, bilo koji odnos, sačekaj da ti kažem, nego to
da vidiš da ti veza ide u propast. Čovek koji želi da spasi, te vas treba to da ujedini, a ne da vas razdvoji. Ti si razdvojila poslednjih 10 dana ti, Milice. Ja bih rekla da je on, ali to ti radiš. Pa i on je razdvojio 10 dana, druže, pa niko nije njemu ništa rekao. I povuko se i pomirili ste se i nema napretka. Pa bilo je 10 dana. A šta da ti kažem kad nema napretka? Bilo je napretka, 2 meseca se posuđali nismo. O čemu pričaš ti? Da, tada smo pričali tako, išli na radio. Ja pričam sada, trenutno u ovoj situaciji, šta se dešava. Pa dobro, ali vi u poslednjih... Druže, deluješ hladno, evo iskreno ti kažem, deluješ hladno. Deluješ u situacijama kad ga podjebavaš, kad se smeješ, ja ti kažem najiskrenije. Deluješ nezainteresovno za to, a zainteresovno za sve drugo. Tako stvarno deluješ. Možda ja grešim, možda... Ali ti je, brate, kom god da si trip, loš ti je trip. Loš po tebi, pa u redu. Matora, to cela kuća vidi. Samo ona ne vidi. Da sam hladna prema tebi. Brate, ali tako ispada, Milice, ja, brate. Ti vidiš da sam hladna. Da, brate, ja sam to osetio. Ti vidiš osetio. Da sam hladna. Osetio. Onda ja nisam trebao. Ja nisam trebao se pomerim prvo sad ovo što je bilo. Onda tako ja, red, nije, vidim da trebao. Si hladna. Nemoj da mi obrćaš ovde da je zbog svađa. Pa to je to, ja tebi govorim, nemoj, ako ti sam bitan ja, ti ideš sve protiv meni kontra. To je to, brate. A tako je, brate. Ma ti si mene branila kad je bilo ono s Majom, sad jedeš govna, ne seraš. Savjetujete, Mića, Đedović, svi ti lepo govna.